Dobro, deca, danas ćemo malo da posvetimo pažnju stranim rečima. Jel zna neko od vas neku stranu reč? Hajde ti, Perice. Perverzija učiteljice. Dobro, a hoćeš li, Perice, sad da nam pojasniš taj pojam, ali da ne upotrebiš ni jednu bezobraznu reč, kao što inače umeš? Može. Zamislite dve žene kako idu ulicom i jedu sladoled. Jedna ga liže, a druga ga grize. I koja od njih je udata? Pa... verovatno ona koja grize. E, nije, učiteljice. Udata je ona što nosi burmu. A to što ste vi pomislili, e, to je perverzija.